Mnogo. Klasična crnogorka. Ničim izazvani, najpametniji i najlepši ovo. Niste najpametniji, niste najlepši. Opa, znam ja što tebe vređa. Neka Miki, znamo se. Ne znamo se, ja znamo se. Gledala sam na televiziji i videla me kad sam snimao spot za Velikog brata 10 minuta. Ne, kaže za ovo u kući kakav si, sve se vidi kakav si. Naravno da se vidi, ljudi glasaju za mene, ko bilo glupa. Za mene ne glasaju, mene drže ođe zato što niko ne glasa za mene. Hvala, tebe drže zato što nerviraš narod. Ima vas pet tu koji nerviraju ljude i onda vas drže tu zato što provocirate. A tek će me provocirati. Oma ne može kurac da popušite. Ja ne pušim kurčeve, to puštam drugi. Da rade umjesto mene. Aj čuti. Neću da čutim. Što da nećeš da me vidiš možda? Evi, što su te provokacije? Što bi ja bio tebe? Prve ruke o govna. Pa zato što ti to voliš, to je tvoj način komunikacije s drugim ljudima. Pa ne znam baš, ja u kući rijetko kog muškarca vidim već. Možda šupičku maš ruku.